Канал за нас играем в Brawl Stars. И специал за 70 субов, а легенды, сте найболисте. 70 субов, а штигло, идемо до стотки. Так да, люди, специал je napravio sam svoj klub. Kao što vidite, zove se Družba Hrvata. Već ima 11 članova i ima 65.000 trofeja. Tako da svi, ako hoćete, uđite odmah u klan. Molio bi vas, puno bi mi značilo, jako bi mi puno značilo. Evo ga, klub se zove Družba Hrvata. 1400 trofeja, trebate da uđete u penje. I tako da to, evo ga, veliki pozdrav za OP, Luka, Roxy, Boško, 4 Pro, Crow, Borna i tako dalje. Idemo sada u game mode, pa se vidimo. Još da pozdravimo Crow, Borna 1, S, Pošto, Patrick, Donja crta Pro, Mihael, Donja crta G, to mi je drugi akaunt, i Ranger Pro je T, to je isto drugi akaunt moj, i Lacy, Lacy 10, to mi je neki friend, to mi je friend. Tako da veliki pozdrav, odmah senior, a Vice po zasluzi. Tako da imamo sada u game-u, igrat ćemo malo sa... Da, nisam rekao, jesam vam rekao, ali nisam star power za lema sam dobio, tako da ono, već od kada. Igrat ćemo ljudi sa... Ne, ne, ljudi! Ja vidim što ćemo u ovom videu još napravit. Dignut poka na rang 20. Tako da idemo, vidimo se u game-u, do tada poslije. Evo ga, fali nam 10 trofeja, tako da se želi to nisu. Nemoj mi bude, lazi. Da se makne. Lete ljudi, kako je tu bilo sad mi berište. Maš, maš. Ali dobro smo ga sad otjerali. Pasivno. Ljudi, bukvalno sad već 2 minute ništa ne događa. Hajde, ubite se. Probat ću se. Okej, Shelly, Shelly, nemojte me ubit! Daj! Ok, ovdje je bilo previše. Vidimo se u drugom gejmu. Ljudi, ipak ću ovaj gejm još odigrat, to nećete vi gledat. I onda ću zadnji gejm koji bude hvala vam malo trofeja, to ćete gledat zadnji gejm. Tako da ovaj gejm neće snimat, vidimo. Ljudi, ipak ću snimati. Oprostite ako neće malo pisati. Pa hvala, treba se skoncentrirati. Ljudi, digli smo poka na 20. rank. Dobro, ja ću gružiti do kraja sezone sigurno na 5. Ljudi, polako mi maksamo sve na rank 20, tako da nije loše. Evo ga, imamo tu Shelly, Leon, Bo, Piper, Crow, Jean, Pam, Colt, Primo, Bull, Brock, Barley, Rosa, Rico, Carl, Dynamite, Nita i
Dario, Frank, Bibi i Poco. Još ova zadnja tri. Dobro, Jesse ću dignut na nekoj bro ball mapi. Penny, nako, ne znam, možda dignem. A šta ja znam, na nekoj tak šadal mapi. Evo ga, igrat ćemo sa, to mi je friend. Ona se zapravo zove, neću vam reći kak se baš zove, privat. Tako da ono... Se ovo malo... snimam... Za... Jete... Po... Za... Po... Za... Jete... Evo ga. Samo malo još. Dao na jedno od prvih koje je ušlo u klan. Prvi je ušao Boško, tako da veliki poziv za njega. Evo poziv za Nelu. Ljudi, rekao sam ime, dobro na već, zove se Nela, ali neću reći prezime. To je Nela. Tako da, evo ga poziv za nju. Idemo. Jedan. Dva. Video. Ha, fuck. Digo sam. Poko na 500. Ljudi, sad ćemo uzeti pitu. Jač pit, moja jača. Zajam se. Zajam se, ajde, uzmi, šta ćeš uzeti? Ja pit uzimam. Ne, cannot start game, duplicate brawler, I'll vote. Tak da vidimo se u gameu. I ljudi, ja vas u gejmu! Meni malo šteka internet, no to nije, meni to prije. Ljudi, ovo je već imao 9, pa skakruje. Ljudi, idemo još jedan game, ovaj nije bilo. I ljudi, evo nas i u drugom gameu, ona je uzela Taru, koja je power 9, tako da je jako jako Tara. Maksana je, sam još treba star power. Tak da, a meni je primio sedmi, tak da ni to nije loše. Sam bilo bi OP kad bi imao barom dva. I ljudi, to je bilo to da objedano što ste uživali, ako jeste, stavite like, share, sub. I da, uđite svi u klan Družba Hrvata. Ko uđe preko 5k dobija vice presidenta, ako neko manje od 5k dobiše seniora, nije ni to loše. Tak da ljudi, vidimo se u novom videu. Like, share, sub.